jesi nekad čudna, ali sada me stvarno brineš. Da li imaš nekog zamišljenog prijatelja? Neku mačku koju vidiš na ruci? Ne, samo poštujem svoju košulju. Nisam znao da to treba da se radi. Da li ja da poštujem svoju majicu? Ne moraš ukoliko nije svilena. Šta je toliko posebno sa tom svilom? Ne kapiram. Ona je kraljica svih materijala. Jedna od najvećih čuvanih tajni u istoriji čovečanstva. Dovoljno je da ti kažem da je potreba za svilom stvorila put svile kojim je ona stizala iz istočne Kine do Mediterana putem dugim 6500 km i to u 200. godini pre nove ere. Dakle, svila moja mila u našu je modu tek tako uskočila. Šta si izgubila? Ništa nisam izgubila, nego se nadam da ću pronaći. Tražim svilenu bubu. Jednu? Pa ne. Treba mi 1 kilogram svile, što znači da treba da nađem 5000 svilenih buba. To ću da potreje. Za to vreme ja ću da malo istražujem tu tvoju svilu. Stara legenda kaže da dok je kineska carica Xi Ling Shih pila čaj, u njenu šoljicu upala je čaura i dok ju je vadila, izvadila je svilu. Meni će izaći na nos ovo traženje. Hajdemo do Nemanje. Znam da su od svile prve mnogi odevni predmeti, pa i padobrani, a i stari neprobojni prsluci bile su od svile. Da li je svila preporučljiva i deci? Mene to izgleda previše specijalno. Da ti kažem zašto misliš da je previše specijalno? Jeste, nije da treba da se nosi možda svaki dan, ali može da se nosi u nekim lepim prilikama, sve nekim događajima, rođendanima, proslavama ili nešto. Svila je sasvim u redu da je nosi i deca, isto kao i odrasli. Današnja modna scena, međutim, diktira da može i da se nosi svaki dan, samo u zavisnosti, recimo, poznati mogu svoje deci da oblače svaki dan, pokud što idu u specijalne škole i tako dalje, gde mogu, gde moraju čak tako da izgledaju, negde se i prave kao uniforma školska, jer je to ipak najprijatniji materijal za čovekovo telo. Hvala, Nemanja. Ja sam Nebojša Grnčanski, ovo je emisija Moda. Radit ćemo jedan od najkompleksnijih muških okreta prilikom izviđanja mode revije, to je okret na kraju piste. Da ne bi ja mnogo pričao, imamo ljude koji su aktuelni top modeli s nama, to je Aleksandar Marković koji će da nam demonstrira kako se radi taj okret na kraju piste. Posle će mladi manekeni da to demonstriraju kako su savladali sve to ovde na selektovim pripremama. Dakle, stavimo kulu u očetni položaj, brojimo do 3 u sebi i krećemo u korak. Pogled je uvek pravo, dolazimo do kraja, ovo je poza na vrhu piste, vraćamo se i radimo taj okret na kraju. Nešto što možemo da uradimo sami ukoliko imamo jednobojnu svilenu bluzu ili maramu. Kako se svila ponaša u dodiru sa bojama i kako to sve na kraju izgleda.
Ja sam Viki Panjković i pravim frizure za vas i vaše devojčice, ali danas ćemo napraviti frizuru za jednog dečaka. Šta bi mogli da uradimo? Mogli bi da uradimo jedno sklanjanje kose s lica, popete šiške na gore, bez sa ostatkom brijanih delova nazad. Naravno, nećemo obrijati, nego ćemo Svenu samo skloniti kosu da vidimo kako bi to izgledalo. Može izgledati frizura koja bi se, kako Sven može zapravo izgledati sa opcijom podignute kose. Namenjena prosto muškarcima koji, potrebni su muškarci koji imaju neku kraću kosu, Sven bi to mogao da uradi na ovaj način. Otvorim. Moram da dodam malo želatina da bi cela stvar bila lakša za nameštanje. I evo, to bi onda moglo ovako da se napravi. Frizuru treba gledati potpuno iz prednje strane. Evo Sven. Danas je sa nama Jelena. Dobrodošla. A bolje te našla, Jelena. Da li ste voleli svilu kad ste bili mali? A šta ti misliš? Pa... Ovako kad me vidiš. Šta misliš? Da. A? Jesam bila prava devojčica. Šta misliš? Pa da. Jesam, dobro si procenila. Volela sam svilu i volela sam razne tkanine, ali sam volela i fudbal i košarku i između dve vatre i volela sam da vozim bicikl i rošule. Tu sam bila negde kombinacija dečaka i devojčice, međutim, kada bi trebalo da se ide na neki rođendan ili na neki skup ili na neku svečanu manifestaciju, to mi je bila posebna radost da se pretvorim u pravu devojčicu. I onda bih s vremena na vreme otvorila mami Norman pa gledala šta tu sve ima kada budem jednog dana porasla, jer su meni sve njene suknje, košulje bile ogromne, prevelike, pa bih onda kombinovala pravila od košulje neku tunika, haljinu, a od suknje bi napravila opet haljinu bez ramena, pa bi je fiksirala nekim pojasevima i tako dalje. A svila mi je bila posebno interesantna kao izuzetno nežna, suptilna, nešto što čini da se osjećam sneno i posebno ženstveno i nešto što sluti na neka vremena koja tek dolaze. To je bilo jako uzbudljivo meni kao devojčici da dotaknem, ali da istovremeno budem posebno oprezna i zamišljena kako li će to izgledati. Da li sada nosite svilu često? Nosim. Svila je izuzetno zdrav materijal, kao i pamuk. I to i tebi preporučujem, da se trudiš da uvek budeš u materijalima u kojima ti koža diše, u kojima se osjećaš prijatno. Da izbegavaš tkanine koje nisu prirodne, jer prosto osjećat ćeš se u njima, kako bi ti rekla, najjednostavnije, manje slobodno, jer koža je najveći organ na telu. I kada smo u prirodnim materijalima, ona nema onda nigde nikakvo ograničenje i samim tim ti imaš veću slobodu u raspoloženju, u funkcionisanju, u maštanju, u igranju, u svemu. Hvala što ste bili naš gost. Hvala tebi. Isprljala sam nokte od zemlje i uzaludne potrage za bubama. Nemoj biti svilena. Šta ti to znači? To se kaže za onog ko se prenemaže i sve mu smeta. Onda sam ja pamučna. Onda sam ja taj koji kaže, vidimo se u sledećoj epizodi.